Dobit ću Legend Star 100%, evo da se čuje. Aj, ako ne... Znači, gotovo si. Skar sam dobio. Majs. Majke mi, skar sam dobio. Gledaj, dođi ka mene, dođi ka mene. Čekaj da loot ovo do kraja. Možeš i sad i otavlje vidjeti kad se popne. A rekao si Legend Scar. A nema veze, evo dobio sam i novi pump, ljubite se. Daj nešto od toga. Na vamo. O brate, o kroz ti tu, ne izbaci balon, mutavi. On je pao dolje, jel? Kuje, neđe isto dođi. Nije jednoga. Poruš. 35 hitan. Čekaj sam se. Važi. Čekajmo. Požuri. Alo. E. Liko je pucao ima no. Evo me, tu sam sad. Evo ti. Koji? Imaš ti bandaže. Evo. Pecka. To ću ja. Ima se riftat. Ima digu, ne znam da li je pametno se riftat. Ajde, skoč. Odak, aha. O, nema materijala, biži odavde, biži. 27 health, na šta, riftamo se i bižimo. A, bravo. 52. Bro, lama tu ima ispred, da znaš. Ne. Ako nisi uzeo. Nis. Nema materijala da dozim da nije. A vidi gdje je lama brst. Si dalje gore na ono učoš? Ne, nisu s druge strane. 26. Bro. Ja bi da dođem do lame. Kako sam glup, zašto ne pucam odmah? Čekaj, imam ja materijala da dođem do lame. Da ja prvo razbijem. To je to, razbio sam. Pazi, oni znaju da idemo tamo. Ako nisu pogođeni, drugi. Ovaj mene pogodio gore, digu. Gle, sad ovo. Baš. Maši bilda samo dok se pio. Mogu ne. Godar treba. Eto, aj. Noka jedan? Ne, nema materijal. Ne se, odpada. Dobro, pao je dolje, tako da neće, pazi, polako. Aj, build je gore jer ti ja nemam čim. Gdje sam ja skor... Izdominirao. U, može ovo. Evo tebi medkit. Evo ti mini. Ja mislim da ima tamo još jedan. Imaš tu heavy shotku. Ima novu si ima. A imaš li metaka? Imaš čere još metaka. Pošto sam dobio nula tamo, evo tebi ovako, ja ću sad splita sam. O, nemam jedan. O, doktor. Vama je bio još jedan metak, ja mislim. Ajde da pogledamo.
Pješeno ga. Prve, pa dosta. 650. Dobro, odmah ga snajpa. Odmah prvaj snajp. Ne možeš ti to ovako kao ja. Ja ga pogodio, ali znači, 20. Ja sam mu pogodio u glajdu. 105! Ma jes. Ovaj je donji, ovaj je niži. Niži. I ja mu 23 shielda idemo pušat, bro. Kako sad nemamo najrišta? Kako će ovo da čuvam, brate, u kompilaciju stavim? Kako sam ga pet sam u stovu. Neka montaža. Si neki montaže? Izvadi pam, možda nasačiti jedno tog gleda. Ne vjerujem. Bravo, parkour dok se... Opa! Majstore, to je moj skin. Pao sam dolje, brate. Opet, bro! Jedan health imam. Bravo, majstore. Može reći da se. Ja sam imao dva slipa, ne boj si! Daj taj legendary skari moj, ja sam ga ubio. Koga si ubio, ja sam obojicu ubio. Eti ti mini pa popi. Evo ti mini. Koliko, možeš ti štekat koji mini? Mogu kad popim ovaj slup, samo da mi završi ovaj prvi. Evo ti ima 5, pa ti njih uzme, ja imam 5. Evo ga lik. Čekaj. Morao me pogodit, jao. U 105 hitan. Ovaj no skin, jel? Da, i 23 shielda i neko sa strane. Ali ima no skin što je niže. E to ne znam. 105 i onda 23 healtha. Viš dolje što se baza builda, tu je dolje no skin. Imaš bandaž ili medkit? Ne, iha, ja popio slav flash. Da nisi campfire dobio od njih? Ne. Ja vidim što on puša kao nešto. Neka piko, znaš kako ga fino vidim? A evo i bandaž iza meni. Da nisi, a da pitao sam to iz skipa. Nisam u zid, sam ga pogodio. Idem, prolaze meci, ja. Pazi, nije pravi no skin, to vidim. Dobro, vidi se odmah po njemu da nije. Bravo, no skupuješ i svoga, pogodiš, kak' je glupani. Možda nije njegov. Nije njegov, vidi oni se fajtaju nešto. Brate, pa mi možemo ući u ovaj Port of Fortress. Pa je, na primjer, evo to što se nema već ušao. Moj da oni znaju. Pazi leđa, tamo imaju neke... Uda ti slonim ja ovo njegovo, ovaj ploč. Ništa, mi moramo u zonu, jelo mi ništa. Idi na ovaj bouncer, vidi bouncer i onda... Pogodi me onaj turretom tamo. A turret? Turret je stavio na iza. A nisu oni onako samo bez veze se pucali kao da mi mislimo da nisu ti i onda su stvarno ti. A ne znam. Ne vjerujem da bi toliko daleko išao. Sad nija, ali... Ima vamo ispred neka... Ja, je li liko na ubuš? Nije. Ima tu sve neke baze, nešto pa se... Tamo ispred. A daj meni da budem s tobom, ba. Eno ga li, tamo. Evo ih. Uf, kuda mu je prošao neko. Samo baš. A ne! Znaš šta, ajmo da pušamo ovdje. Za koliko da mi nije skinuo ono druge tapu. Laser, knockan.
umro je, umro je. Pazi. Tu neko land, landa, jel? Eno ga, eno ga, otiše vam u šumu. Čaržav, čaržav ga ovdje imaš. Evo ga ovdje, lik dođe ispod nas. Mnogo smo. Vrtav. Ovdje ima još mini ako me... Jesi ti to na glider? Ne, ne. To je s... na launch. Pazi. Uh, a to si ti sad. Ja sam mi to gradio, jes? Bolje, pao. E, ovo je zadnji lead. Tako. To, prije. Koliko killova? 5. Ja, 3, pa dobro. Up, slow clap, slow clap, slow clap. Bro, bro. E ovako, ovako odigramo svaki game, svaki win, bro. Život... Tri asistencije, šta ovo treba znači? Dvije asistencije, ti... Bro, bro. Evo. Yes, yes.